Pozdrav svima. Evo nas na predstavljanju Bonbon, novog mobilnog brenda u UBT Metropolitan u Avenue Mallu. Upravo je sve završilo, a sad ćemo malo ispitati ljude koji su bili tu da vidimo šta oni kažu. Idemo redom. Daj se reci ljudima ko si, jel te ne znaju i kaj veliš za Bonbon? Mobile Info, Željko. Pa čini se ok, cijene su ok, mislim da je mogao konkurirati, obzirom da nema uspostave poziva, to je revolucionarno. Samo će reći kolega Rap HR. Ko si ti, reci ljudima ko si? Bojan s Rap HR-a. Znači ako ljudi budu kupovali svako 3 mjeseca novi bon za 20 kuna, cijela Hrvatska bude radila tako, onda je trošak od 80 kuna godišnje mogu svi besplatno komunicirati. To je jedan novi model koji je dosta onako praktičan. Samo 10 godina, kaže Martin, samo 10 godina. Miro, hoćeš ti za gadgeteriju reći kaj misliš o Bonbonu? Jako slatko. Jako slatko. Hvala. Brkan, daj njušku dovuci ovdje i reci ljudima kaj veliš na Bonbon. 300 megabajta dnevno za 7 kuna meni dovoljno. Sve ostalo apsolutno nije dovoljno. Koliko si dobil da to kažeš, novaca? Premalo. 300 premalo. Daj se predstavi, ljudi ne znaju ko si ti. Ne, trebali bi. Da, imate svemersanetokracija.com. Voliš ti njega. O, mahne. Kaj veliš ti na Bonbon? Izgleda fenomenalno. Jel? Primamljivo. Koliko si ti novaca dobil da to veliš? 7 kuna, jedan dnevni, 300 megabajta. Šta kažu jake snage plana B? Fenomenalno, fenomenalno. Ludilo, ludilo. Dražen, dođi. Daj reci, kaj veliš ti na Bonbon, kratko, ajde. Ništa, bez komentara. Moraš imat komentar. Sve bez komentara. Naučio si. Kaznena prijava je podnesena pa sam bez komentara. Evo da vidim kog još mogu uloviti, ko mi je još tu. Hrvoje mi je ovdje, Hrvoje Šarić. Ali svi oni čekaju u redu da isprobaju Bonbon. Ne znam hoće se moći provući do nekoga. To mi je ukratko to. Za bip, jel mogu to isprobati? To mi je ukratko to video, objavim tekst, objavim, vidimo se, bok.